Vai, foi novo, só aqui. Sad možemo da odmorimo. Kako se ne vidi. Vidi, ovako. Ali sami da dovoljno onda se ne da. Poželja, ajde poželji, svi ti nam pravi. Baba. Baba zaostala. Evo, hajde ne. Polako ima družari koji su pričali. A ti kako zove? Ja vidim se. I nisam znala sada da ima tako. Oni su rano.